Ajde vidim da naučite neki pokret, potez, neki ne challenge. TikTok. Evo ga TikTok. Ajmo TikTok, ajde. E sad... Ovako, kao ćete po redu, biti je najlakše. Možda mi ste kjela. Ja ću se blamiram, da. Jednostavno je stvarno. Malo sam igrala pokret. Najlakše, samo su kukovi u igri. Ide ti... O ne, o ne. Dum tek, dum tek. Ček, ček, ček. Ajde, može. Čekaj, se promešam. Dođe jedna ženska, ima ovdje žena. Ajde, ajde. Znači, ide to broj 1, 2, 3, ide kapro. Dum tek, dem dum tek, dum tek, te dum tek. Pribaciš dum tek, tek dum tek, dum tek, tek dum tek. Jao Bože! Tek, odabro. Čeče, ponovo, ponovo idemo. Hoće mali po zvuku. Prvo vidim bez zvuka. Ajde ti. Dum tek, tek dum tek, dum tek, tek dum. Brzo. Dum tek, tek dum tek, dum tek, tek dum tek. Ma jednostavno, Isusa, vi sam ku. Šejkanje. A daj sad na muziku. Da, da, inače to radim svako već, to izađem u grad, to radim, da. Spreman. Ajde. 1, 2, 3, 4. Dum tek, tek dum tek, dum tek, tek dum tek. Ja sam kontra, neće im pomoći. Mi, aj ponovo, meni će im pomoći. Ispašće mi ku. Ispašće mi ku. Ajde, ajde. Čekaj, ispašće mi ku. 1, 2, 3, 4. Dum tek, tek dum tek, dum tek, tek dum tek. Pa ti uveš to najbolje! Neće kukla ispadne! Neće! Biće dobro, biće dobro. Odlično! I sad mi sjećemo opet. Hvala vam što ste bili moji gosti, vidimo se ponovo!